Hvala, Dejan. Na kioscima širom Srbije pojavio se novi časopis Color Press Grupe koji se zove Zvezde i saveti, i to na ćirilici. Žaneta Apostolovski, urednica ovog časopisa, je ovog jutra sa nama i to je nekako dobro jutro i dobrodošli, ali prvo što vam upadne onako i što vam privuče pažnju jeste ta ćirilica. Jeste ćirilica i jeste ta cena od 20 dinara koja, mora se priznati, je više nego popularna. A ćirilica, Color Press grupa je odlučila da posluje mnogobrojnih časopisa koji se u poslednje vreme pojavljuju na našem tržištu, izda jedan časopis na ćirilici. U vreme kad se priča o nacionalnom identitetu i da smo u krizi sa nacionalnim identitetom, mislim da je jedan ovakav časopis, i to po ovako pristojnoj ceni, više nego potreba. Dva puta već pominjete cenu. Da li je cena toliko presudna, kada je časopis ovog tipa u pitanju, s obzirom na to koja je ciljna grupa i koja je populacija koja će čitati sve ove informacije? Pa jeste važno. Jeste važno. Jeste važno zato što i sami znate u kakvom vremenu živimo, kad ljudi razmišljaju o svakom dinaru i izdatku iz kućnog budžeta, i onda je naravno bitno i koliko će platiti novina da dobiju neke informacije. Kome je namenjen? Namenjen je publici od 30 do 70, 80. Da, znači nije za tinejdžere. Nije za tinejdžere, naravno. Nije tabloid. Nije tabloid. Tu ima, mislim, u prvom delu časopisa, zato se zove Zvezde, su informacije o najnovijim dešavanjima na našoj estradnoj umetničkoj sceni, a u drugom delu su informacije o, u stvari, saveti praktični, kako da sa malo novca dobro živite, kako da napravite, evo konkretno imamo ovde, kako da napravite narukvicu sami kod kući i da izađete u grad i da to sasvim dobro izgleda, morate priznati. Da. Imate i ukrštenice, što je važno. Ukrštenice, moram da napomenem da su sve naše ukrštenice nagradne. Šta to znači? To znači da svako ko nam pošalje SMS može da dobije na poklon u ovom broju knjigu, a u narednim brojevima i neke druge poklone. Imate i recepte za svaki dan. Recepte za svaki dan, recepti će biti tematski. Kolači, rižoto, čorbe, salate. U svakom broju će biti tematski, u sledećem broju će imati recept od bundeve, zato što je jesen. Onda ćemo imati neke recepte za slave. Pa da, imate i savete za ljude koji imaju terase, bašte. Bašte, imat ćemo savete i za kuću. Imate ženu koja je, Vera je srpska elita. Da, Sandra Drinčić. Feng Shui, Sandra Drinčić. Da. Da. Kako urediti dnevni boravak, životni prostor, da bi ti bilo bolje u životu. Ja veruješ u to, Srđane. Pa dobro. I što rekao ste, cijena 20 dinara. I imate priču o televiziji, da, i sudar Pinky Grand Zvezda. Da, i imamo jednu rubriku na kraju koja se zove Nekad i sad. I tu podsjećamo na neke ljude koji su obeležili jedno vreme, nekome detinjstvo, a nekome i mladost. I razgovaramo sa njima i pitamo ih šta sada rade. Da li žale za nekim prošlim vremenima, kako se snalaze u ovom novom. Hvala vam što ste bili gošće naše programe, hvala što ste predstavili Zvezde i savete, to je novo izdanje Color Press grupe, ko zna već ko je po redu, znate ko je po redu, koliko novina ima uopšte cela grupa, koliko znanja? Ima mnogo, ali ovakav list stvarno nismo imali do sada u Color Press grupi i mislim da je potreba. Hvala vam još jednom.